Ajmo, reci, pec. Wow, ovo se vidi, da je za decu, naravno. Sad imamo jako svetlo. Baby, crunchy seaweed salt crackers. Krckavi... seaweed. Znači, Ono, dizajner im je baš profi. A za decu, čoveče. Baš profi. Seaweed, Nemanja. Sivi. Ona morska trava što se jede. Šta je nikad, tu bi volio pravo. Što ga se otvarilo? Hoćeš? Ovako. Ne, ovako, ovako. Da, čudno paha. Upravo si nešto su zajebali to baš. Znači... Dobro. Ajde, evo pokaž. Ali sve će da zvučim. Pa sada će da se iznenadiš. Mnogo, neko, da li je jako svetlo? Jest. Mislim... Ko neki... Miriše na... No, smoki taj njihov ljuta. I da. Lepo je. Znači, imaju oni takve, da, slankaste, blage, baš šuškave smoki. Flips mi to bi rekao neki. Lepo je. I kod nas ima tako nešto. Ali ne znam šta. Takav smoki. U Lidl sam vidio. Beo onaj čips. Beo pufnas čips, znači nije čips ko čips od krompira, nego je beo pufnas, bljutav i takav je šuška. U principu je tako, samo nije tako odvratno. Ali u principu to je to, šuplje i blago. Misliš, slankasto? Slankasto ali je blago. Pa da. Vidjet ćeš kad otvore Lidl kod nas. Uskoro, nadam se. Lepo sam. Biraj ili brčkaj. Neće brčkaj. Sad će... Kornjačni vrač. Kaj je stvarno? Kornjača kreker. Ništa korisno ne piše u ovoj knjižici. Kornjača kreker. Probat ćemo. Ne bi trebalo da su kornjača. Nadamo se. No se. Majko. Tupo nekako, ne znam. Ne znam, nekako tupo miriše, nije odvratno, ali je tupo nekako. Gde je ovdje kornjača? Mislim da je neka riba ili neki tako đava, imaju oni te ukuse. Kako miriše, nije takav ukus. Znači, jedno ono kad su bile neke ribe u majonezu, to je smrdilo katastrofa, ali kad se stavi u usta, miris se izgubi i onda bude... Mislim da još uvek smrdi ta kesa nakon 2 godine. Ne, definitivno neka riba, morska hrana ili tako nešto. Morski plodovi. Kako miriše, nije takav ukus, miriše... Da, blagi. Onako, vaš, ali... Smrdi na ribu, ali blagi. A zvuci se, sad će probamo onako. Jej, obožavam ovo. Sretno. Umajbo. Dobro. Smoki, dugačak onaj. To je to što je smrdelo na ribu. Ne. Ta vrsta, ali... A dobro. Mislim, ne ta vrsta, ta marka, ali i druga vrsta. Ovo je... Nešto šećerno. Šta je rask? Sugar rask. To je nešto. Kad prevedemo, bit će tu neka. Ali u principu trebalo da je slatko. Ovo datum da si stekne ili da se proizvede? Opet da ti objašnjavam. Japanci pišu naopako te datume kad ističe rok. Obrnut ćemo ovo. Godine, mjeseci i dani. Aha. Jer šta tebe prvo interesuje kad gledaš rok? Godina. Prvo godinu treba da vidim, ali ove godine. Mislim, ajde, u normalnom svijetu to je sve uglavnom u roku i to je ta godina. Ali prvo što treba gledaš je godina, ako godina ne valja ništa. Možda gledaš mesec, ako mesec u toj godini ne valja, džabe gledaš dane. Da. Naše prvo gledaš dane, aha, dobar dan, a gle nije taj mesec. Aha, taj dan, aha, pre 2 godine, lele. Ima više smisla, ali nismo navikli. Dobro. Pare.
Ban! Majko moja, bam. Vidimo što će reći. Slatko. Nije više opet na šećer i na puta, što si ti rekao. To je lepo, ja to volim. Slatko znam. A inače, izgleda ovako. Ko milo, šta je to? Smoki. Baš veliki smoki. Neki put su šuplji iznutra, ovaj nije. Isječe meni, a ti grizi. Ja da grizam. A. To je tvoje. Znači, ja ću jedan kako treba. Znači, ovo nije normalno. Osjeća se da je slano, Da. ali jako blago slano i onda trap slatkasto. Slatkasto, opet ko karamelova dođe. Da. Ja njih volim zbog toga, znači samo su lepi. Dobro. Ovo je više kao običan smoki, to je baš i kao... Da, Ne obično, smoki, ali flips neki običan. ona je jeftin smoki. Malo je čvrstiji od onog jeftina. Dobro, ali takav ukus ima Da. na ništa nešto posebno i onda tako slatkasto. Da. Šuplje. Lepo je. Možda u svoje... Wow, šta je ovo? Nešto kinesko. Japansko. Neke kuglice. Nešto od kakave, malo gorko i malo voćno. Sa mlekom treba da se... Šta? Šta da jedem ovdje s mlekom? Ali ja kažem, Japančići će da umru ako ovo kupe. A kupe flašicu mlekom u 100 ml i to malo... To je užina, nije ručak. Neće koliko nas... Ma pijete koja na ručak. užina, vidite moju šaku, vidite šavu, ništa, ovo je... Pa užina ne treba onda doručkuje 2 ruča 2 večera. Pa da ima nešto sitno užinu, za decu je čoveče, sve to sitno. Jo, Pa šta, ti ne. pustiš dete i kupi kilo. Pizza i tako je, pa šta vas će, ajde. Umreće, ne. Neće. Ne, baš tako. Ili kupi smoki, onda podijeli sve. Kupi lepo, to je. Bravo, podeli sa sve. A kad imaš ovo ne treba da deliš, kupi svako dete malo šta hoće i jel. Evo je sebično. Ne. Sad ćemo. To što stiš u usti, to je više ne stalo. Na kakao meni miriše. Samo na kakao. Kako? Ja? Ja nisam otišao. Zašto? Mora da uvatiš. Sve ga rađemo, uzmi za tebe daš. Mini. A izgleda kao musli. Pa da, samo što je malo. I jeste, musli. Musli. Kako se to zove? Pahuljice. Za doručak. Da. Isto. Isto je. Blago. Nije tako gorko. Lepo. Čekaj, to je nacrtana kafa. Šolja kafe. Jeste. Da nije to uz kafu da jedeš? Moguće da je to. 50% ovoga je mleko. Ajde. Kafa! Teka. Imamo kafu. Evo ti. Bravo. Nisam kao. Mislim, Te buć? Neće da buć. gromuljica, sve evo. Nisam je usetio. Pa normalno da puniš usta da... To znači, to ti je za jedan gutelj, to je jedna cijela kesa. Pikachu! Jeste! A ovo će bude slatko. Šta je Pikachu? Krckava I čokolada. Znači, Pokemon, Snack Pack, krckavi slatkiš. Ima 2 sorte, mi smo dobili muško. Samo je pakovanje različito, ovaj. Aha, evo. Wow, još jače vidiš od kakao, nešto, čokoladi kakao. Droga. Ti si... Istina, droga. Ti si... Pikachu, malo nakriv, ali Pikachu. Moj nema uvo. Nema veze. Dođe mi više šećerasto.
Rastopi se čokolada, šećer, ne znam. Da. Malo je rapavo, ali je u principu čokoladiran, nije čokoladiran, smoki. Šećera, smoki. Šta bre s ovim uvem? Moj ne mogu, jebi. Treba da dođe iz Japana, se trucka. Topi se šećer i čokolada. Drugačije ne može. Liči na ovo, samo je čokoladno. I grublje. To je vrhunsko. Ovo je bolje, da. Evo je keks je to. Neki keks nešto. Znači, Keks je Full Moon Pom. Proleće ravnodnevnica dolazi u martu. Pun mesec keks. Slatko i začinjeno... Ovo je slano. Matsuoka. Pa to sam i rekao još. Slatko i soja. Soja sos. Soja sos. A na slici je zec, jer naravno zece žive na mesecu, ako niste znali. Jer zečevi su došli s meseca i živi dalje. Majko milo. Ede, kako će dete to da otvori? Ti ne možeš sa tvoje 26 godine to da otvoriš, a dete treba da otvori kad kupi. Zaviće nož. Kaže, učiteljici će se mogu za nož. Laminate. Dobro. Dobro. Inače, učiteljice imaju makaze i onda... Ja, baš će po... Godinu da juri učiteljice. Ako imaju likovnu, onda nešto da seču i onda uzmu makaze i trap. Jer on će da zna kad ima likovnu, ima makaze, onda kupi to i onda trap i seče. To je moja logika. Problem je što je sve tako teško za zvare. Japanska plastika nije ko kineska. Znaš šta je ovo? Šta? Onaj stiropor što ima se kupi ona petica što se jede. Što pričaš? Stiropor. Misliš pirinžani kreker, šta? To. Stiropor. A stiropor petica ovako jedeš, osjećaš da jedeš stiropor, drugače ništa ne može. Ovako izgleda. Ceo. Stiropor. Wow. Raspao se. Krcni ga. Ovako je polomljen. Bravo si. Vidim se da me niko ne mara. Ali je slano. A soja sos ima onaj slatko kiseka slano. Soja sos je slano. To može da se jede, a ono ne može, jer ono nema ukus uopšte ni na šta, jedeš vazduh. Žvaćeš Jel sirop. ima tako kod nas? Nema. Ima. Ima su srno, ta vrsta krekera. Ne. Ima samo taj, kako se to zove, taj stiropor koji je običan, kokice i susan. I običan kokice, običan susan i još nešto. Taj sa susanom je kao kad se jedu neke lepe kokice, nešto. To. Neki dinosaurus. Naravno od grožđa. Šta fali grožđu? Stalno stavljaju grožđe u te žvake, gumene bombone i meni je to Ljudi vole grožđu, šta ti je? Ima ukus na širu. Majko mila. Ozbiljno jako je. Kiselo. Sveži, voćni, popularni, japanski. Promašio sam padež. Gumena bombona od... Bombona? Da, gumena bombona od grožđa. Pa dobro. A jeste upravo na što Kisela. Na širu što je... To je kad dete hoće se napije. To vodi u alkoholizam. Au, kako miriše na grožđe, na širu. Ma to na širu, i na džibro, na vino kad počne da razi, to je najmiris. Predstavljaš neko otprilike? Izvadio. Cijelo? Pa pokaži ljudima. Ništa nešto počne. Pa ličino ne. I malo smo ide drugačije. Ej? No, punjenje. Šupljeve šta puno.
Mislim da je puno, znači. Šuplje. Šuplje. Zašto je šuplje? Razočarenje. Nije ovo žvaka. Jeste? Žvaka. Žvaka. To sam progutan na žvaka. Živjeli. Pa gami, gami. Gami je gumena bombona, gami žvaka. Slatko je. Fino. Nije kiselo. Ima i kiselije 100 puta. Ne, kiselka 100, ali žvaka. Ali je mnogo Lepo žvaka, mekana. ovako, znači baš je mekana. Daj pandu prvo. Panda. Kolač sa voćnim iznenađenjem. Melon. Lubenica, to je dinja. Šta je na slici? Više nije slatko. Nije. Na slici je nešto japansko. Neka je japansko, opet dunja. Ili lubenica. Ne znam ja ovo. Viđao sam ovo. Što ovako malo pakuju? Pa sad... Pa za decu, za decu. Šta je bre ovo? Juhu, mrtam kameru. Stvarno panda. Nekad je bila panda. Evo su ostaci. I gde je to voćno iznenađenje? Ja sam mislio mekan kolač sa neko voće unutra. Podsjeća me na nešto. Opet mirisi na puter. Jo, podsjeća me na nešto, mogu sjeti šta. Na kiwi, ananas, nešto tako. Lubenica. Lubenica. Na tiku. Na koru. Dobre na dunju, dinju. Dinja. Tačno, a lepo je. Baš ja to ne volim, ali lepo je. Lepo ide uz kolač. Da, nekako osvežava, nekako lepo. Slažem se da je lepo. Čak i malo zeleno. Da. Ne znam, vidi se. Vidi se da je. Za kraj. Mochi taro. Misliš? Znači, mochi, to uglavnom jedu u tim festivalima. Pržen, da postane krckav. I nešto slano je u pitanju. Šta je moći, ću da stavim tekst neki, ne znam sad da vam kažem napred. Ali da, pravi se tako što ga biju. Bio pirinač. Strane. Znači, I jedan... srca nekaj. Pokaži sliku. Jedan bije s ovom motku, ovaj drugi samo obrći. I ovaj udari, ovaj obrne, ovaj udari, ovaj obrne, ovaj udari, ovaj obrne. To je neka tradicija. A krikečići ko one kornjače su, ja mislim. Ali miriše onako neko fino, baš fino miriše. No slankasto. Da, ne miriše na ribu. Ne, Ali je miriše na nešto. apsolutno taj tip krekera. Wow. Meni je ovo bilo to. Molim? Bilo to. Stvarno, meni je lepo. Slankasto. Slankasto, ali nema baš neki ukus. Pa neki pirinač nešto. Ne pirinač. Postoji... Ko znaš evo? Ne znam, nisam fan toga, ali... Pričepo, ovo je ipak onda smaki od piringa. Da, može. I kornjačeva je isto bilo to. Može. Smo završili? Jeste, gotovo. Nema. Nema. Treba transportna kutija da se pošalje da čas posao. Pa realno ja bi to mnogo više i mnogo skuplje stvari bi da šalju, ali to bilo bi preskupo. Propali bi. Treba se ode u Japan i onda... I ona transportna kutija i na carinu, kaže dečko, I na carinu. brati to. Jedi. Ili da, moment, Jedi. jedi. Onda nudiš narod i tako, i svi budu srećni i zadovoljni. Dobro, šta ti se najviše svidjelo? O, mnogo stvari. Postano. Mnogo lupam. Coca-Cola, da. Coca-Cola je top. Znači, kola, Kit Kat, karamela. To je. Ali Coca-Cola vrhunska. Znači, bolju sa tim ukusima nema. Ovo kod nas mnogo stavljaju, u stvari kod nas i nema Coca-Cola, ima Coca-Cola sa 0 šećera, ali to je po meni sanje. Šta pričaš?
Za ukusi? Da. A, to da. Sve šta, Znači s nula, to je... ali to forsiraju. Ne znam. Neću da psujem. Nemoj da psuješ Su- da uvrediš Coca-Cola company. Nego šta, nego će da ih uvredim. Znači, nešto pametno mi nek naprave. Coca-Cola sa vanilom, ali nema šećer, mislim, glupost. Znači, stavi šećer normalno, ima da bude fantazija. Verovatno misli da smo mnogo debeli i da umiramo od dijabetesa, zato ne mogu da... Neko umrem, ali hoću srećan da umrem. Neću da umrem bez šećera. Sad šta? Kako završiti? Ništa, bilo lepo. Jeste. Lepo, nije loše. Mada po meni malo više, dosta ima tih sitica. Prošle kutije su bile bolje, to moram da kažem. Znači, ovo je jedna od gori. Da nije bilo ove Coca-Cole, možda bi bila i najgora do sada. Po meni. Od svega ovog drugog što sam imao. Sve je bilo zanimljivije. Mnogo sitnica. Nema ni chips, ništa, mislim, prošli put. Pa dobili smo gle kolike kokice i ovo je veliko. To što pričaš, taj čips i to sve ide u premium. Znači tu skuplje varijante. Bez skuplje varijante nemaš Coca-Colu, nemaš ovo, nemaš Pikachu-a i još neke tu dve stvari. Znači, ako kupujete, kupite premium. Neki ide živ. Neki ide živ, pa da. Šta da kažem? Ništa, to je to. Će da radimo opet. Da. Kad naručimo. Nastavljamo sa snimanjem. O, da. Igrica. Ne znamo šta ćemo, snimat ćemo nešto, nećemo kao pre. Može budi piće neko, može budi grickalice. Da. Sve što nađemo novo, piće, grickalice, interesantno. bla, probamo. Kako jedemo neku tortu, neki nov sandvič, McDonald's, KFC, bilo gde. Mogu o tome da pričamo, tebe će povedemo neki put. Okej, završavamo video, to je bilo to. Vidimo se sljedeći put za nešto drugo. Živi si. Ćao. Ćao.